Evo jedne poslastice za dečicu, obradovat će se više nego da ste im napravili tortu. To su ove krofnice za koje nam je potreban aparat. Evo, to je aparat, u njih stane 6 krofnica, a sada ćete vidjeti kako se pravi testo za njih. Treba nam samo 2 jaja, 200 ml jogurta, 100 ml ulja i 400 g brašna. I to je to, malo ćemo upotrebiti i čokolade, mrvica i raznoraznih stvari za ukrašavanje, ali iskreno i ne moramo. Dodala sam u 2 jaja, prvo multimelanca, dodala sam prstohvat soli i dodat ću jedno po jedno žumance. To se muti kratko, par minuta, i zatim ćemo polako dodavati šećer. Polako iz čaše možete da sipate, znači 200 g šećera, 2 jaja do sada smo upotrebili i 200 g šećera. Mutimo dok ne potrošimo sav šećer. Vidite i sami u kojim količinama ga dodajemo, nije potrebno nešto precizno meriti i 5-6 puta ćemo iskoristiti cijelu ovu količinu šećera. Cilj je da se taj šećer rastopi u ovim jajima. Onda prelazimo na ulje. Ulje dodajemo 100 ml. Odmah zatim dodajemo jogurt 200 ml. U šećer smo prethodno dodali vanil šećer, pa smo sve zajedno, jednu kesicu vanil šećera, i to smo sve zajedno umutili. Dodajemo i 400 g brašna koje sam prethodno prosela i u njega ću dodati jedan prašak za pecivo. To ću u ovoj suvoj masi ovako malo izmešati i dodati polako u ovu tečnu supstancu. Evo vidite sami koliko se to dodaje. Ne treba da bude ono skroz, treba da bude dosta gusto, ali ne čvrsto testo. Vidjet ćete već na kraju kako izgleda. Brašno se može umešati i kašikom, ne mora mikserom, ali eto, kad sam već mikser upotrebila, radim ovako. Evo, vidim već da je dovoljno gusto i neću ovo svo brašno potrošiti. Vidjet ćete već kako to testo izgleda. Kad se ovo brašno potpuno sjedini sa ovim takozvanim mokrim sastojcima, stavit ćemo ovu testo u frižider da odmori jedno pola sata. Evo, već se brašno nigdje ne primećuje, testo je kompaktno i bit će odlično za pečenje, već ćete to da vidite. To je ta gustina, može i malo ređe, ali gušće nemojte. 5 minuta pre pečenja uključila sam aparat da se zagreje i bez podmazivanja stavljam testo u ovaj prostor za krofnice. Samo pola kašike mi je potrebno, vidite količinu, pola kašike je dovoljno da stane, ne treba ono da bude previše jer će iscureti na ovu površinu. 6 krofni staje, od ove količine testa dobila sam 36 krofni, to jest 6 pura sam ispekla. Kad stavim ove krofnice, zatvorit ću aparat. Takav je moj aparat i pekla sam tačno 4 minuta. Naravno, vi možete zaviriti i posle 3 minuta, ništa nije sporno, neće se ništa desiti, da pogledate jesu li krofnice pečene ili nisu. Ako nisu, nastavite još 1 minut, a možda je vaš aparat drugačiji. Znači, otprilike, ja sam pekla 4 minuta tačno, svaku turu. Vidite kako su lepe, lepo su i nadošle i mnogo su ukusne. Za ukrašavanje sam pripremila 100 g čokolade koju ću da istopim sa 1 kašikom ulja. Topim u mikrotalasnoj pećnici 1 minut, a vi možete na svoj način kako radite za druge kolače. Evo, i ovo je već neka 3. tura. Krofnice su jako lepe, mekane i mnogo lepe, ukusne i bez ukrašavanja. Možete ih posuti šećerom u prahu, namazati medom, staviti u orahe, ali sve to može, a može i prelivene čokoladom sa ovim ukrasnim mrvicama kakve sam ja pravila. Ovakve su najatraktivnije svakako.
bar u mojoj kući su najpoželjniji. Evo recimo ovako med, pa se umoči u orahe i to je jedan od načina za isto ukusno jako. A možete i ovako malo posuti prah šećerom i nekim topinkom preliti. I to je to, divan jedan slatkiš za kratko vrijeme sa malo materijala. Probajte ovo i uživajte.